Vanja Aleksić je odlučila da ode na remont i promeni određene stvari na sebi. Šani ne sluti šta se dešava na polju. Reper i aktualni učesnik elite Nenad Aleksić Ša u elitu je ušao sa namerom da supruzi Vanji Ignjatović dokaže ljubav, ali po svemu sudeći ona je nastavila dalje bez njega. Vanja je opet aktivna na društvenim mrežama, gde možemo primetiti da se uveliko provodi sa prijateljima, dok je danas otišla na remont. Ona je naime odlučila da poseti salon i podigne obrve, kao i trepavice. A celokupan proces i krajnji rezultat podelila je sa pratiocima na Instagramu. Naravno, reper nema pojma šta se dešava na polju dok je on u realitiju i šta Vanja radi. A iznenadiće se kada je bude ugledao, koliko se promijenila otkako je on ušao u realiti.